Četvrta ovogodišnja sednica Skupštine opštine Pirot ostaće upamćena po mnogo čemu, a po najmanje po važnosti usvojenih tačaka. Najpre po činjenici da je od 7 predloga za dopunu u dnevni red, pored 4 prvobitne, uvršteno još 5 tačaka. Predlog o razmatranju metodologije utvrđivanja poreza građana, kamatama i mogućnostima olakšica za porez, izgradnji bazne stanice mobilne telefonije u Velikom selu, rekonstrukciji parka na Kaleu, izgradnji zatvorenog bazena i sprovođenju postupka komasacije u katastarskim opštinama Izvori i Berilovac. To što dva predloga odborničke grupe Srpske napredne stranke, a koji se tiču saradnje lokalne samuprave sa Pirotskim upravnim okrugom i privođenja odbornika Zorana Aleksića nisu ušla u dnevni red, izazvalo je blokadu rada sednice. Milan Popović, predsednik Skupštine opštine Pirot, nakon 3 opomene zbog ponašanja odbornika opozicije, zatražio je isključenje 5 odbornika: Bobana Ranđelovića, Siniše Zlatanova, Dragana Todorovića, Zorana Stojanovića i Milivoja Matejića, ali oni su ostali prisutni do kraja sednice. Kako su izjavili predsednik opštine Pirot magistar Vladan Vasić i predsednik Skupštine opštine Pirot Milan Popović, rad Skupštine obeležili su nesvakidašnji uslovi koje su pratile pogrdne reči, bahatost, neprimerno ponašanje i primjena sile pojedinih odbornika opozicije, što se ne pamti u istoriji pirotskog parlamentarizma. Kao deo aktuelnih reality programa, kaže predsednik Vasić. I tako su se i ponašali. Ali ono što je i predsednik Skupštine istakao, ovo je vrlo velika prilika da široki krug ljudi Pirotčanaca vidi kako se narodni poslanici i odbornici ponašaju u Narodnom parlamentu, krajnje bahato, krajnje nekulturno i pokušaj da manjina silom zavlada nad većinom. Ja mislim da to je iskorenjeno još u neko vreme posle Drugog svetskog rata. Pružili smo im priliku da diskutuju o tačkama dnevnog reda koje su predložili. Nisu hteli ni da se osvrnu na te tačke dnevnog reda, im je bilo važnije da blokiraju skupštinsku govornicu, da ne može normalno se priča. Pružili smo im priliku da učestvuju u jednom normalnom dijalogu. Oni su sve to stavili po strani i jednostavno hteli da blokiraju rad sednice. Oni žele da ih neko iznosi, da nekoga biju, da naprave incident. Reagovao sam i kod policije. Zvao sam i policiju da izađe u susret, međutim, policija nema te ingerencije da ide u Skupštine i da reaguje. Ali ovo nije bilo za policiju, ovo je bilo za interventnu jedinicu, a ne za policiju. Jer ovako ponašanje ljudi, budućih kandidata za neke predstavnike u parlamentu opštine Pirot, odnosno za predsednika opštine, za predsednika Skupštine, za načelnike i tako dalje i tako dalje. A evo, građani, videli ste koji su to ljudi koji će se predstaviti sutra da vode ovaj grad. Što se tiče odbornika opozicije, kako je za medije izjavio Radmilo Kostić iz odborničke grupe SNS, današnja sednica Skupštine opštine Pirot nije ni održana. Mi smo zatražili, pošto je predsednik Skupštine obećao na prošloj sednici da će zvanična informacija nadležnih organa oko tih pretnja biti. Šta je s tim? Dobili su juče zvaničnu informaciju policijske uprave u Pirotu. Nisu hteli da je pročitaju, zato što verovatno ne odgovara današnjoj lokalnoj većini, i mi smo zbog toga protestovali, jer prošli put smo bili optuženi da imamo veze sa tim, sad ne želi da se sazna istina po čemu se radi. I još jednom vam ponavljam, što se nas tiče, ova sednica nije održana. Mi smo konsultovali policiju, konsultovali smo tužilaštvo i smatramo da sve što je Zoran Aleksić uradio, to je njegova privatna stvar, postoji tužilaštvo, postoji policija i mi nismo ti koji treba da raspravljamo, odnosno da pretvaramo Skupštinu u neko tužilaštvo ili u nekakav sud, kako da se izrazi. Znači, tu postoje organi koji rade svoj posao i neka ga urade do kraja, a mi tu ne bi trebali se mešati. Ovde je više reći o političkoj nekoj akciji, da bi se čovek na jedan način osudio, da bi ga javnost osudila, da bi ga javnost obeležila, bez obzira što je on još uvek nesuđen i neosuđen. Uslovima neadekvatnim za rad odbornika, skraćenim izveštajima i bez polemike, sednica se ipak privela kraju. Važnost usvojenih tačaka ostala je po strani. U osvajanje značajnih tačaka za nas, pošto smo se upoznali svi sa tim tačkama, znači pročitali smo sam materijal koji naši odbornici, da kažem naši odbornici, odbornici koji su želeli, znači oni su bili upoznati, izvestioci su dali onoliko izveštaja koliko su bili moguće da daju u ovom trenutku, a oni koji su tražili te dopune dnevnog reda i te izveštaje nisu želeli ni da čuju.
Na današnjoj sednici, između ostalog, usvojeni su izveštaje o izvršenju odluke o budžetu opštine za period od 1. januara do 30. juna 2015. godine, izveštaje o radu preškolske ustanove Čika Jova Zmaj za 2014. u 2015. godinu, a donet je i plan upravljanja javnom imovinom opštine Pirot.